E, današnju dnevnu štampu prelistat ćemo i sa gostom u studiju. Sa nama je Dušan Mišković iz Centra za društvenu stabilnost. Dušane, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro i hvala na pozivu. Evo, ovih dana volimo da počnemo prelistavanje štampe lepim vestima. Za to se pobrinuo svakako Novak Đoković, Novakov Podvig, Trnovit put bez jednog popusta. Prosto to je tema koja nas sve ujedinjuje i veseli. Tako, mislim da smo svi u Srbiji pratili finale i da smo navijali za Novaka i da smo slavili posle uspeh i veliki uspeh pre svega za Novaka. Ne bi sa komentarisao toliko tu sportsku stranu, ali jedini turnir koji mu je jedina pobjeda, jedini turnir koji mu je falio da osvoji, da upotpuni nekako svoju karijeru. A i usrećio je celu državu Srbiju, osvojio si zlato na olimpijskim igrama, drugo za naš olimpijski tim, tako da čekamo ga na balkonu kao i ostatak olimpijskog tima. Nadam se da će nastaviti tim pravcem i ostali sportiste. Evo, navijamo danas za košarkaše i za sve ostale. I drago mi je što toliko sportista predstavlja Srbiju na olimpijskim igrama. Mislim da više nego ikad i to je neki pokazatelj da se sportu pristupa malo zbiljnije, da postoji nekakva strategija, da se ulaže u sport više nego ikad. Vidimo da su premije za naše sportiste u samom vrhu po tim nekim listama i da se razmišlja u tom pravcu da sport se digne na neki viši nivo i sa izgradnjom stadiona i hala i poboljšanjem uslovima. Nekako, ne znam da li vi, ja stečem utisak da za razliku neki pre 10 ili 15 godina, kada neki sportisti postignu neki uspeh, mnogo manje se priča o tome da su trenirali u nekim uslovima koji nisu baš prikladni za ono što njima potrebno u nekim hladnim salama, u pocepanim strunjačama. Mislim da se uslovi sportiste malo popravljaju i da ćemo to videti i u samom bilansu i medalja i uspeha u budućnosti. A možemo da konstatujemo koliko je Đoković učinio na lepoj promociji Srbije u svetu? Apsolutno, da. Vidimo, ceo svet zna za Novaka Đokovića i preko toga ceo svet čuje i za Srbiju i za srpski narod. I upravo je to neka pozitivna stvar koju Novak Đoković donosi celom srpskom narodu, zbog čega svi treba budemo naravno srećni i, kao što sam rekao, čekamo ga na balkonu da zajedno svi proslavimo to. Počeli smo o lepim vestima, ali moramo da sada pređemo i na ozbiljnije, nazvaću ih teme tako. Teme po kojima je takođe Srbija, jel? Jeste prisutna, naravno, ali u drugom kontekstu. Naime, politika piše, Kurtijeva agresija dostiže vrhunac, konačno rešenje za Srbe u tri finalna udarca, a piše i o upadu u 9 objekata na severu Kosova i Metohije. Priština se krije iza NATO-a i provocira ratni sukob. Videli smo juče da još jedan u nizu incidenata koji se dešava i koji je instruisan od strane tog privremenog instaliranog Kurtijevog režima u Prištini. I nekako često komentarišemo situaciju na Kosovu i Metohiji ovde i nekako je postalo normalno već i javnost ne reaguje dovoljno snažno kako bi trebalo. Juče policija opet sa dugim cevima upala, hapsila Srbe, maltretirala ih i to samo pročitamo kao vest i pređemo preko toga. Taj narod dole živi i proživljava to svaki dan. Videli smo juče su Srbi u Pasjanu nekim mirnim protestom pokušali da skrenu pažnju na to šta im se dešava svakog dana i neke poruke sa tog protesta su bile upućene i Evropi, zašto ćuti, zašto ne reaguje na te stvari. Ovo nije sloboda, ovo nije život. Upravo to. Mi imamo građane Republike Srbije koji dole žive u uslovima da ih svakodnevno maltretiraju, hapse, da prolaze kroz neke stvari koje u 21. veku u Evropi niko ne bi smeo da prolazi. I, nažalost, međunarodna zajednica nemo to posmatra i ne reaguje ni blizu onako kako bi trebalo i nikakve sankcije prema režimu Aljbina Kurtija nisu preduzete. Zato oni nastavljaju takve mere i svakodnevno ih već imamo u naslovima novina. I vidimo šta se dešava i nekako je već postalo svima nama ovde očigledno u Srbiji da režim Aljbina Kurtija ovakvim merama želi da dovede do toga da se Srbi sami isele sa prostora Kosova i Metohije, što su i oni sami rekli na protestu. I kada nekome stvorite nemoguće uslove za život i kada ga stalno maltretirate, dovešite do toga da se ti ljudi sami odatle isele. I zato stalno apelujemo na međunarodnu zajednicu da reaguje i da spreče ovakve stvari, da spreče ovako divljanje Kurtijevog režima koje operamo prema srpskom narodu, da bi se sprečilo, kao što sam rekao, etničko čišćenje u Evropi u 21. veku, koje će ceo Zapad i ceo svet mirno posmatrati. Srbija to svakako neće dozvoliti i predsednik je više puta ponovio da nećemo opet imati proterivanja srpskog naroda, da država Srbija to svakako neće dozvoliti, ali ovakvim merama i ovakvim provokacijama Kurti provocira i direktan sukob sa državom Srbijom, kao ima neke crvene linije i ne može dozvoliti proterivanje svog stanovništva i u nekom momentu mora reagovati. I mi kao država stalno apelujemo na međunarodnu zajednicu.
postoje neke crvene linije do kojih mi idemo, nećemo nikad priznati nezavisnost Kosova i nećemo dozvoliti da neko sprovodi ovako nasilje na našim stanovništvom koji živi dole. Mi samo želimo prava za Srbe na Kosovu i Metohiji koje imaju svi narodi u Evropi. I želimo da se ispoštuje ono što je potpisano pre više od 10 godina i da kroz taj briselski sporazum Srbi dobiju nekakav okvir i da dobiju nekakvu zajednicu na prostoru Kosova i Metohije u kojoj mogu da deluju i da imaju neka garantovana prava i da imaju svoju neku samoupravu na prostoru cijelo Kosova i Metohije u svih 10 opština gde su Srbi većinsko stanovništvo. Da. Pričamo šta se Srbiji dešava u 21. veku, a svašta se dešava u 21. veku i u svetu. Evo, samo kad pogledam ove naslove u politici u rubrici Svet, Starmer najavio vojsku policajaca na ulicama posle ubistva tri devojčice, Veliku Britaniju zahvatio talas nereda. Amerikanci očekuju napad Irana i Izrael na Izrael svakog časa. Premijerka Bangladeša pobegla u Indiju. Naravno, vrlo je zanimljivo i u Sjedinjenim američkim državama, a i razmena koja bi mogla da promeni svet. Piše danas Politika, posle puštanja zatvorenika iz Rusije i Amerike, Joseph Biden je stvorio utisak u javnosti da je bolji drugar s Vladimirom Putinom nego što to Donald Trump voli da predstavlja. Kako se vama u ovom trenutku čine dešavanja u svetu? Da li će se menjati svetska slika? Da li da očekujemo sukobe koji će biti širih razmera i koji će uticati i na nas na neki način? Nažalost, jako turbulentno vreme i u svakom slučaju šta god da se deša, prenese se i na nas i na ceo svet. Vidimo od Velike Britanije gde se ne smiruju neredi već danima. Elon Musk je već poručio da je neizbežan građanski rat u Velikoj Britaniji. Nadamo se da toga svakako neće doći. Vidimo i u Venecueli šta se dešava. I naravno nešto što je u centru pažnje ovih dana jeste Bliski istok i ta situacija između Irana i Izraela, gde je situacija svakako bila uzavrela i na ivici sukoba, a od ubistva vođa Hamasa i ubistva vođa političkog krila Hamasa Hanija na teritoriji Irana još se dodatno komplikovala. Imamo već neke najave iz Pentagona i Sjedinjenih Američkih Država da je napad Irana na Izrael neizbežan i da će se desiti, bilo je najava u naredna 72 sata, mislim da je taj rok već istekao, da ima već poruka da njihovi državljani napuste taj prostor, da više nemamo letove i sve nekako ukazuje da se ide ka sukobu i nažalost ka dodatnoj eskalaciji samog rata na Bliskom istoku. I taj rat može da uvede ceo Bliski istok u otvoren sukob i da se prelije naravno na ostatak sveta pa i na naš region. Kako i ekonomski zbog sirovina i svega drugo što nam dolazi sa tog područja, tako i politički, da u direktan sukob može da uključi neke velike sile. Znamo da su Sjedinjene Američke Države u sva dešavanja u Bliskom istoku uvek direktno ili indirektno uključene. Jedan su od najvećih strateških partnera Izraela i to sve može dodatno komplikuje situaciju kada pročitate da Sjedinjene Američke Države raspoređuju dodatne snage u tom području da šalju svoje brodove. To nekako vodi u neke stvari koje niko od nas ne želi i, kao što sam rekao, dodatnu eskalaciju samo na Bliskom istoku. Da, Ukrajina gotovo da se i ne pominje ovih dana u medijima, ali toliko je drugih gorućih problema još u svetu. I toliko drugih žarišta. Ukrajina je još jedan sukob u kojem je direktno uključena nuklearna supersila, kao što je Ruska federacija, ovdje imamo Izrael, tako da ne vodi ničemu dobrom. To i nekako uvek mi odavde apelujemo i država Srbija se trudi da ne zauzima strane u tim sukobima, već apeluje na pronalaženje nekih mirovnih rešenja i sedenja za pregovarački sto, tako i u sukobu Izraela i Palestine, gde je od početka rata poginulo preko 40.000 ljudi, što je ogromna brojka. Svaki život je naravno važan, ali 40.000 ljudi i da vidimo da Izrael nastavlja sa bombardovanjima Palestine i da nema namjeru ostane u tome. S druge strane, ne smiruje se ni u ratu u Ukrajini, gde nemamo nekih većih ofanziva u nekom prethodnom periodu i većih zauzimanja teritorije, ali svakako ne vidimo ni da se ide ka sedanju za pregovarački sto, što je svakako loše i mislimo da bi to trebalo da bude nešto ka čemu obe strane teže. Vidimo da imamo izbore u Americi za nekoliko meseci, što može dodatno još da izmeni neke stvari i da
da zakomplikuje cijelu situaciju u svijetu i vidjet ćemo kako će se to razvijati. Svakog pratit ćemo izbore u Americi. To će biti možda nekako centralna tema u svijetu narednih nekoliko mjeseci. Eto, kad pominjete i to, Politika piše da američki predsjednik Joseph Biden rešio je da do kraja istrči trku u kojoj ne učestvuje. Tako piše, postizanjem istorijskog dogovora s ruskim kolegom Vladimirom Putinom o razmjeni lica koja su se po raznim osnovama našla po zatvorima na istoku i zapadu naše planete, učinio je još nekoliko važnih stvari, a između ostalog ističu i to da je stvorio utisak da je bolji prijatelj s Putinom nego što to Trump voli da predstavlja. Šta to može da pokaže u javnosti? Nekako sada sve poruke koje daju 2 ili 3 mjeseca pred izbore imaju neku želju da se možda dodvore biračima ili da pošle neke političke poruke, da skupe neke dodatne poene, i u samom finišu kampanje imat ćemo sve više i takvih poruka. Svaka pozitivna stvar je to što se desilo razmjena ljudi koji su bili u nekoj vrsti zarobljeništva u jednoj i drugoj zemlji i neki korak ka nekom otopljavanju odnosa možda u jako uzavrele situacije, možda nikad više od završetka hladnog rata, da imamo odnose između Sjedinjenih Američkih Država i Ruske Federacije koji nisu ni malo dobri, daleko su od toga. I mislim da mirno rešenje samo sukoba u Ukrajini može da se desi tek kada ti odnosi malo budu bolji i da kada obe strane budu imali inicijativu da do toga dođe. Tako da je ovo svakako neka pozitivna stvar, bez obzira da li je Biden preuzeo neku zaslugu za to ili ne. A kažem, vidjet ćemo kako će se razvijati sama kampanja. Znamo da ovo bude burna i zanimljiva u Sjedinjenim Američkim Državama, tako da pratit ćemo i ovog puta. Biće još prilike da to izanaliziramo u našem jutarnjem programu i u drugim informativnim emisijama. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vam na pozivu. Kada govorimo o drugim...